Kapiten, želeo sam se, osjećam se prijatno i ovo što sam video malo pre, napunili ste mi dušu, fino ide, dobro se radi, još u sve to Dejan mi je rekao jedno očekivanje, jednu informaciju, jednu želju koja me napunila, a to je idemo da dobijemo svih pet utakmica, zašto se ne bi progurali gore? Slažem se, zašto da ne bi, zato se spremamo svaki dan, zato treniramo da dobijemo svaku utakmicu, ako možemo, naravno, sad. Ne odlučujemo samo mi, mi ćemo se truditi da se mi pitamo, da mi odlučujemo, pa ćemo videti, idemo u svaku utakmicu od ovih pet koliko su ostali da dobijemo, pa ako nas to odvede negde više. Ti i ja smo razgovarali, ti se najavio taj povratak, da tako kažem, i kako su prošli ti dani, jel sve bilo u redu, zdravi ste, dobro se radi? Jeste, pa sve je bilo u redu, mislim, koliko je u toj situaciji moglo da bude sve normalno i sve u redu. Mi smo trenirali svakog dana, smo imali program od profesora Stavela, koji je to sa stručnim štabom naravno spremio, i mislim da je ekipa onako poprilično spremna za nastavak prvenstva i svi željno čekamo da počnu utakmice, zaželeli smo se fudbala. E to, jeste se prekopčali, već od ponedjeljka će sve biti drugačije, u smislu, evo ga, sad će sledeća utakmica, ja se osjećate već tako? Pa osjeća se, jeste, baš zbog te pauze, svi igrači su željni tog nekog takmičarskog naboja, utakmica, neizvesnosti, tako da jedva čekamo zaista sledeću nedelju, 31. od pola šest, tako da nadamo se najbolje. Da krenemo pa pet. Da krenemo povedom pa ćemo pet od pet. Tako. Hajde, srećno. Hvala puno.